Pozdrav svima Bojkez ovde, gledam sada, konačno je stigao Hextech Crafting na EU Nordic and East i tog smo dugo čekali. Napravio bi video o ovome mnogo ranije, ali trenutno nemam PB account, ali potrudit ću da ga dobijem što pre, da se 1. mesecu može uzeti. Znači uzet ću ga uskoro i onda ću moći pravim video ranijima prego što nešto izađe na server, onda ću da vam najavim. Sada da vidimo ovo, da objasnit ću kako on funkcioniše, pošto znam, gledao sam, čitao sam na sajtu i gledao sam par video i čisto da mi ja objasnim. Znači, kada dobije neko od vas, ima to ne rankove posle gema kao ocene, kada dobijete najbolju ocenu, to jest S, ili bilo ko, na primjer igrate s drugom i drug dobije S ocenu, dobit ćete obojica taj premium chest. Znači možete dobiti chest, a možete dobiti ključ, to je sada, to je random i to nije ništa određeno. Sada kada dobijete chest, i može samo jednom za jednog čempiona, može se dobije i samo 4 ovih u mesecu ili ključa, nisam siguran, nešto od 2, samo 4 u mesecu. Sada, znači kada dobijete chest morate imati naravno ključ da bi ga otvorili. Sad ću ja da otvorim moj chest, idemo. Ok, i idemo open. Vidimo, ima dobre animacije, open. Ok, ovo je ekstra skin, add to loot. I stvarno bi mi dobro došao ovakav skin. O, lepo. Znači dobio sam, što ima još. Ok, idemo. Also gives you enough fastness to look. Ok, sada. Ovo je samo skin loot. I sada idemo, ovdje piše šta mogu s njim. Mogu da rerollujem into skin, znači da, kako se kaže, da zamenim u skin koji će biti zauvek, da ga prodam za prašinu i da ga rentam, to jest da ga iznajmim na 7 dana. Mogu naravno da ga upgradeom, onda ovo da vidimo, ovo mogu da prodam, reroll, word skin permanent, čekaj da vidim sad koliko mi treba za ovaj skin, sad ću da vidimo, upgrade. Treba mi... Imam dovoljno. Imaću ovaj skin od Korke, pa ovo je sjajno. Dakle, ovaj skin, piše da je skin shard i to znači da nije skin koji će biti zauvek tu. I sad šta možete s njim da uradite? Možete da ga rerollujete za neki random skin, ali dobit ćete taj skin koji dobijete ga zauvek. Zatim možete da ga prodate za ovu prašinu. Za ovu prašinu samo čempione prodajete, a za ovu skinove. Zatim, ako imate dovoljno prašine, možete ga pretvorite u vaš skin, da je zauvek vaš, i možete da ga iznajmite na 7 dana. Ja to za iznajmljivanje ne bih preporučio, to je stvarno bez veze i bolje da se strpite da dobijete neki bolji skin. Tako da evo, ja main nomada i carry, ovo je savršeno za mene. Znači imam sad i od Korkija, ovo je stvarno ekstra skin. I super što su napravili ovako nešto, ako me pitate, stvarno ovo je baš ekstra. Ću zadovoljan ovim što imam, tako da upgrade. Evo ga unlocked. To znači da ja imam sad imam taj skin, sad ću da vidimo. Available. Korki i trebamo, što ne pokazujem, nema veze, nešto ubagoli master rankovi. Evo ga owned, imam skin. Sad idemo dalje, idemo za ovaj ward što smo dobili. Sad idemo šta ćemo s njim. Nemam dovoljno da ga pretvorim u perma skin, nažalost, ali mogu da ga rerollujem ili da prodam. A ja ću ga rerollati, došao bi im bar jedan, da, treba 3. Ništa, onda nek stoji tu, pa znaću kad mi bude trebalo nešto šta ću raditi sa tim, tako da, što trenutno ne znam. Mislim, trenutno nemam ništa drugo, tako da igrajte samo, dobijajte te S rank, znači morate dobro da igrate da bi dobili te S rank, morate imati dobar skor i onda ćete pisati vam dole desno u chatu kad završite game you achieved an S rank, to znači da ste dobili S rank i dobit ćete taj ili chest ili ključ. I tako to funkcioniše i ovo je stvarno nešto ekstra. Znači da još jedno da naglasim, nećete dobijati skinove, dobijete skin shardove, to nije isto. To nije perma skin, to je samo shard. Tako da s tim shardom možete izaberite šta ćete. Možete ga pretvoriti u skin, zato vam treba ovo. Možete, tako možete i s čempionom, isto sve što govorim za skinove može i za čempione, samo što je ova plava prašina, za to umesto ove žute. Ti poeni šta su već, mislim ja se znači prašina, tako da.
zatim možete da ga, možete ako imate 3 šarda, da stavite ovdje i pretvorite u jedan pravi. Zatim možete da ga iznajmite na 7 dana, ali to ne bih preporučio, i možete da prodajete za prašinu. Ako je champion, prodat ćete za ovo, ako je skin za ovo, i to je to. I onda ćemo ovo koristiti za nešto sledeće kad budete hteli da pretvorite u pravo, pošto vam ovo treba da pretvorite u večan skin, to jest da bude vaš zauvek. Tako da to je to, sve što treba da radite da igrate i dobijat ćete skinove, tako je uglavnom. Hvala još jednom što ste gledali. Recite mi da li želite tako da pravim videove o novostima u LoLu i tako kad nešto izađe, mislim, ako se sviđa, tako da ostavite u komentarima i značilo bi mnogo da vidim mišljenja, tako da. Još jedna stvar koju sam zaboravio da pomenem je ključevi kako se dobijaju. Sada nisam odigrao game pa ne mogu baš da pokažem, ali pričao sam sad sa drugom i znači koliko sam shvatio po gameu, znači igraš tako, igra se game, igrate game i sada od vas 10 neko će dobiti taj key fragment. Moraš dobiti 3 key fragmenta da bi sklopio jedan ključ. Kada sklopiš ključ znaš da možeš da ključaš ovaj chest, što znači da uglavnom treba, mislim, realno to će se jako lako dobijati, zato što znači da nam je bukvalno Rio dao mogućnost da lako dobijemo skinove, ne moramo trošimo naše pare. Samo što jedna stvar koju nisam vidio da za Riote može se uzme taj, evo da imamo. Ključ je 125 Riota i ovdje su, vidimo, pošto su chestovi i koliko chestova. Mislim, u suštini ovo nije puno, ali ono, za mene jeste, pošto imam 6 Riota, tako da ne mogu da uzem ništa od ovoga. Znači, uglavnom, chest se dobija kad imate S rank ocenu ili vaš primate drugar, a key se dobija random u gameu, koliko sam shvatio, i mora dobiti 3 ključa, ta fragmenta od ključa da bi sklopili jedan ključ. S tim ključem otvarate chest, u chestu dobijete skin i tako dalje, imate gluposti. Tako da, nadam se da sam vam pomogao i da ste, ako niste znali, da ste shvatili kako se to koristi i ovo je jedna stvarno super stvar što je Riot uradio za League of Legends, tako da to je bilo to. Poz.